Pa u šoping pretežno ne idem zbog financijske situacije, a i zbog toga što evo, stvarno ne volim tu gužu, poznojim se tu nepotrebno. Jel ti brzo prošlo? Jel ti falim? Ne. Daj. Fališ mi, znaš kak mi fališ. Sad su me šokirali, što nisam nadala da će tebe sad tu vidjeti. Moja mama je najbolja ikad. Drugi put se vidim s Karlom i to mi je naravno došao baš u pravo vrijeme, kad je trebalo. Jesi ti šta zmršavala? Jesi. A? Nema te pola. Nema me pola? Da. Ajde idemo tamo vidjeti nešto. Da imaš ovu tu haljinu, ovu crno-bilu. To da probam? Da, mogu te isti. Haljinu? Da, haljinu. Usudit ću se čak i haljinu, jer rekla sam moram poraditi na tome. Opa! Opa, Miki! U neki James Bond. Ja, baš je dobro. Dobro ti ste. Lijepo za šetna. Idemo dalje. Ajde. Vidi se u budućnosti kako mijenjam robu, jer naravno sad sam i puno sretnije i zadovoljnija sobom, a tako i ta roba dolazi onda skup sa mnom i kao što sam rekla, ajmo pokazati da sam i ja žensko. Sve mi lijepo pozdravi, jesi čuo. I uživaj dok ti se ne vratim. E, evo na naše Mirne. Hvala ekipa, bok. Bok, Mirna. Neobično mi te vidjeti u ovom izdanju. Drago mi je da si kupila moderne ženstvene cvike. E, da. Znači, uvijek sam imala one muške crne. Je. Nego resti meni, jesi ti sebe muške kupila. Znači, jesam. Najveći šok. Šuti. Ajde, da vidim izbuci, molim te. Ne smiješ reći. A šališ se. Žena si je kupila dve haljine. Da, ono, znači, pita ga. Jesi probala? Jesam. Kako mi stoji, Karlo? Dobro, dobro je stoji. Ova plava je bolje stoji nego ova druga, ali dobro. Ali iznenađenjima nije kraj. Opa, ima još. Aj, čekaj ovak. Zažmirite oboje malo. Okay. Oboje, oboje. Nemoj gledat, nemoj varati. Otvori oči. Daj mi, nemoj. Hoće biti okej. Jeste mi ludi. Sva, falo. Joj, fala vam puno. Sviđi, ovako me nikdo nije počasio u životu. Miksa, ako je neko zaslužio... Onda si to ti. Onda si to ti.